Zvanična ispravka. Svetolik Ranković. Cijela naša Palančica zina od čuda. Svet se uzbrujao kao pčele u uljaniku, pa to sve trči tapurovoj mehani da se svako uveri da se nasluša čuda nečuvena. Dućandžije iznose male zelene stolice, opletene rogozom i s provaljenim sedištem ili odvaljenim naslonom ili okrnjenom nožicom, već kakva je čija narav pri sedenju. Ispreče stolice u vratima, pa zabrinuto i ljubopitno žure niz čaršiju, te turajući krivim i nesigurnim nogama koje su naviknute da u skrštenom položaju počivaju na ćepenku. Kasapi zabodoše noževe u panj, ostaviše čitave rojeve muva da slobodno i veselo obleću oko neprodanog mesa i koža, ne bojeći se goveđeg repa i ostalog smrtonosnog oružja, kojim ih kasapi na dokolici plaše i tamane, pa si oni dadoše niz ćepenke, pozivajući usput zanatlije i ostale slobodne građane, za koje znaju da su orni i neuzdržljivi na novosti i glasove. Žene se naređale na prozorima i vratnicama, pa nervozno zadržavaju i zapitkuju prolaznike, ljute se na njihove kratke i neodređene odgovore i, ne znajući uzrok ovoj čudnoj žurbi, pomažu se uobraženjem i jezikom, te same stvaraju stotine raznih kombinacija i spletaka. Kao što vidite, prava uzbuna. A pred tapurovom mehanom sleže se narod sve više i više. Pridolazi kao povodanj posle plahe kiše. Stolovi, doksad, stepenice, sve je to načičkano narodom, koji se utajao pa, ne dišući, sluša učiteljevo čitanje. Učitelj se namesti u začelje, drži neke novinice u rukama i već 4. put čita glasno jedan dopis iz naše Palanke. Kako je strašno to što on čita, najbolje vam svedoče lica sviju slušalaca. Svaki je raskolačio oči i otvorio usta, tako da su ona gotova svakog trenutka dati zvuk a. Dosta je da vam kažem da se u tom dopisu najcrnje napada naš gospodin kapetan, a da biste pojmili svu težinu i značaj toga greha, moram vam progovoriti nekoliko reči o našem mirnom gradu. Istorija nije zabeležila vreme kada je zakopano naše mesto, ali mesno predanje glasi da su i naši čukun dedovi bili najvredniji i najposlušniji narod na svetu. Vremenom je ova prva meštanska osobina u nekoliko izbledala, ali smo drugu osobinu, mi potomci, još više razvili. Mi smo bili najposlušniji narod, ako ne baš u celom svetu, ono sigurno u našoj državi. Bojali smo se Boga i slušali smo vlast. To nam je bila deviza u životu. Znali smo i mi da se po drugim mestima narod deli na neke partije, da se gloži slašću, ali se mi ne htedosmo ugledati ni na koga drugoga, već ostasmo verni nauci svojih starijih. Kako se živelo kod njih, tako smo produžili i mi. Rekao bih da su se u samom našem temperamentu legli uzroci ovih pojava. Nama je bilo nemilo sve što je donosilo sobom kakvu promenu. Mi smo odrasli u izvesnim okolnostima, pa smo želeli da u tim istim okolnostima odrastu i naši praunuci. Eto, na primjer, kaldrma. Ne znamo ko je prvi popločao naše ulice, ali ni naši dedovi, pa ni mi ne izmenismo ni jednog kamena na njima. Istina, jesmo se ponekad i šalili s tim. Jedared Stanko Berberin predloži da molimo vladu i skupštinu da se naše mesto smatra kao nepristupna tvrđava, pošto neprijatelj ni sa koje strane ne može u njega ući. Na to Karadin Kamenar predloži da postavimo na ulasku u varoš kameni stup s natpisom "Stan putniče i pročitaj. Ako uđeš u varoš na konju, izgubit ćeš konja i polomit ćeš rebra. Ako li se kreneš peške, polomit ćeš noge. Razmisli se pa pođi napred." Mi se ovim predlozima svagda slatko smejemo, ali nam i ulice ostadoše kakve su i bile. Kako s kaldrmom, tako je išlo i u svemu ostalom. Kod nas se u svemu živelo po porecima koji su nam ostali od naših starih. Kako je bilo pre 100 godina, tako je i sada. Sve pod jednu meru i na jedan način. Zbog toga su nas sve vlasti veoma volele, a i mi smo vala njih slušali. Dođe recimo nov kapetan, narede se izbori. Mi odmah biramo ljude koji su njemu po volji. Ni to nama šta veli, niti mi njemu. Razumemo se i bez reči.
Posle dođe drugi iz druge partije, mi i njemu činimo po volji. Stari časnici odmah sami istupaju, a na njihova mesta dolaze drugi, za koje se zna da su kapetanu dobri. I sve tako redom, pa dobro i nama i gospodinu kapetanu. Ovaj sadašnji naš kapetan, gospodin Mićo Burmaz, kapetanovo je kod nas još pre 20 godina. Posle ga premestiše još na 2-3 mesta, pa ga staviše u penziju. Tako ga mi zaboravismo, a i on je valjada bio zaboravio na svoje staro gospodstvo. Naučio se na rahatluk, a i starost ga sustigla, pa se dosta bogme i promenio. Nije ni čudo. Odjednom nastadoše nekakve promene i jedno jutro puče glas: dolazi nam za kapetana stari Burmaz. Da je naša grabovica obrnula tok uz čaršiju i to nas ne bi tako začudilo kao ovaj glas, jer smo držali da je gospodin Burmaz davno umro. Obradova smo se i Bog zna kako, ali pritaji smo radost, da ne uvredimo dosadašnjeg kapetana koga su siromaha otpustili iz službe. Zbog toga mi tih dana pravi smo veoma žalostiva lica, a jesmo ga vala iskreno i žalili. Istina, malo nam je nezgodan bio u početku. Sve hoće da menja, da popravlja, da ruši. Neki put nas i rezili. Za Boga, ljudi, izginućete na onakvim ulicama. Što ovo ne opravljate? Polako, gospodine. Hoće da bude sve, samo polagacko, odgovori mu Čiča Đurđe. Kapetan se još koji put ljutne, povikne, pa se polagano navikne na našu tišinu i naš red, te mu posle i ne pada na um da što menja. Tako smo posle i s njim mnogo lepo živeli. Ali se mnogo više obradova smo gospodinu Burmazu. Starinski čovek, miran, tih, prost kao i mi, pa nam to mnogo više godi. Tako ti mi lepo živimo s njim, slušamo ga, pa se osjećamo da smo odvojeni od ostalog sveta. Slabo smo što i doznavali šta se radi po drugim mestima, dok jednog dana ne prolete Savo Sarog kroz čaršiju vičući: trčite ljudi pred Tapurovu mehanu, čudo s kapetanom. Šta je more, istrčava narod iz dućana i pita ga preplašeno, ali on već odmahao daleko. Tako se kod nas napravi uzbun. Pred mehanom, kao što rekoh, sedi učitelj i čita glasno, a do njega malo ulevo, naslonjen na zid mehanski, sedi gospodin Burmaz oborene glave, ćuti i sluša, samo pokatkad povuče iz trešnjeva čibuka, zadimi i odmahne glavom, pa opet sluša. I mi se načetili, pa slušamo i ne dišemo. Istina, mnoge mu reči onda i ne razumemo, ali svi vidimo da nam kapetana zorli i rezile. Kad dođe kakva krupnija reč, učitelj vikne jače, a popa se namršti i prekine ga. Ne moraš, brate, da uzvikuješ toliko, čujemo svi dobro, kao da i ti grdiš. Pa tako se čita, počne učitelj da se pravda. Čude, popo, ne prekidaj nam dušeti, viču neki iz gomile. Ćuti, popo, čitaj učo, rekne gospodin Burmaz i opet povuče iz trešnjevaka, pa sagne glavu i sluša kao da se sada prvi put čita. Kad učitelj završi 4. čitanje, beše i došlo još 20 ljudi koji nisu čuli iz početka. Dede iznova, gospodin Učo, vereti, nismo čuli ono napred, viče nekoliko njih iz gomile. Ne mogu, brate, već promukoh. Evo neka me odmeni ćata, veli učitelj i pruža novine opštinskom pisaru. Ne, vi bolje čitate, brani se ćata. Dijete, daj učitelju još jedan polić pa nek nam čita, veli gazda Mitar, koji se više od sviju zainteresovao čitanjem. Čitaj, Učo, neka vidi ovaj svet kakvih poganaca ima među nama, veli kapetan i preleće očima preko celog naroda, kao da se želi uveriti jesu li i ostali takvog mišljenja. Narod, već kao što je red, pravi pogone za taj slučaj i izraze lica. Neko je rad da prikaže svoje iskreno učešće u kapetanove ljutnji, neko izražava setu ili bolećivost, drugi se mršte i ljute, kako je ko shvatio značaj samog događaja. I opet se nastavi čitanje koje se ponovi ravno 7 puta. Ja vi ni sad ne umem kazati sve šta se tu čitalo o našem kapetanu i njegovim nedelima i bezakonju.
Znam da se tu pominje Savo Saruk, koga su panduri po naredbi kapetanovoj malko prodrmusali. Ali, brate, on je to i zaslužio. Poslije mu pišu za neke šumske bilete, pa za glasačke spiskove. A mi smo još svi hvalili kapetana kako je on to vešto izmajstorisao. I nije čovjek od nas skrio. Sve nam je sam pričao. Pa poslije o nekim seoskim babama koje je kapetan vezao i još 300 drugih čuda. Pa bogme, da viš, jesu mu dosta i naređali. Istina, tu ga sve rezile za njegov rad po selima, ali mi, brate, velimo zašto je vlast nego da selo zna za nju. Nama i ne treba. Kod nas, Bogu hvala, sve ide mirno i po zakonu. Ako se poneki put Saruk ili ti njemu podobni malo izlanu, mi imamo opštinsku vlast koja ga može dobro stegnuti. Pa, šta velite, ljudi, reče gospodin Burmans posle dugog ćutanja. Šta velimo? Da važe, macke, ja bi ti sad kazao, poče gazda Mitar. A ovako ne znam. Da svi sloški ustanemo, pa prvo da nađemo tog lolu, a posle već ti znaš kako ćeš posuditi. Zato se i zoveš vlast. Jok, brate, ne može to tako, prekide ga kapetan, a mi svi udvojismo pažnju. Treba sve to udesiti, onoga, kako ću reći, po zakonu, po paragrafima, brate moj. A da ja, onoga, kako ti veliš, pucala bi bruka na sve strane. More, lako ćemo za paragraf, gospodine, veli Čiča Stojan. Nego daj da nađemo lolu, pa ćemo mi da mu sudimo. Zar svako bene da rezili vaka čoveka koji je ceo vek proveo služeći državu? 35 godina moje besprekorne i besporočne službe, poče kapetan pod Boden Stojanom pa pada u vatru. Pa to sve nako. I vladaoce sam dočekivao, i ministre, i nako svaka čuda video u mom veku, a vaka čuda ne videh do sad. Kako bolan? Pamtim, gospodine, ko da je juče bilo. Stoji gospodar nakon ode, iza njega adjutant, pa oficiri, gospoda, a ti izađe korak napred, pa poče, baš znam kako si počeo. Vaša svetlost, mi, kapetani, panduri, popovi, građani, mi, narod, veliš ti, a svetli knez, obradovan, prekide, pa veli, dosta, kapetane. 100 malo reči kazu si mnogo. Pop se namršti. Ovaj istiniti, ali nezgodan listak iz kapetanove prošlosti ne beše podesan za ovaj trenutak. Stoga popa stade da zagovara. Ja, brate, ko to ne zna. Nego šta ćemo ljudi sa ovom nezgodom? Kapetanu kao da ne bi pravo što mu se prekide sećanje na njegove dragi uspomene, pa žurno prekide popa. Ja znam, popo, šta ću činiti. Meni onoga, to nije vaš. A ja sam samo hteo, kako ću reći, da vidim. Jesam li ja kod vas onaj stari Burmans koji sam i bio? Jesi, gospodine, povikaše svi u glas. Dobro, braćo, sada svaki na posao, a ja ću gledati šta ću i kako ću, reče kapetan i diže se. Popo, hajde i ti sa mnom. Pop se diže i ode s njim, narod se raziđe, ali nas nekoliko ostasmo, jer nam pop dade znak da ga čekamo. Posle 1 sata pop se vrati. Ja smo gotovi da iskočimo iz kože od nestrpljenja. Šta bi, salete smo pitanjem. Pitao depešom okružnog, ovaj mu naređuje da odmah napiše i pošlje zvaničnu ispravku. Gle, ote se i svi u grlo. Za trenutak svi ućutasmo. Svaki uze da predstavlja sebi kako će se pisati i kako će izgledati ta zvanična ispravka. Do kakvog rezultata dođosmo, najbolje će se vidjeti iz toga što se posle kratkog ćutanja svi počesmo smešiti. Pa, hoće li da je piše, upita neko. Mora i da mu se neće, veli pop. Sutra je mora poslati. Da li je već počeo, reče neko. Ja računam da će on to noćas, veli Mitar. Ne može danju zbog larme. More ostade čovjek da piše, veli pop. Šta vi govorim ja? Mi se gotovo zaprepastismo. Svi predstavismo gospodina Burmanza kako duva i huče u zasedanju, a sa čela mu liju graške znoja.
Ne govoreći ništa jedan drugom, raziđo smo se. Za nekoliko minuta sva je varoš znala šta se sada zbiva u zasedanju. U nas uđe nekakav demon iskušenja i ljubopistva, pa ne znam od uzbuđenja šta ćemo i kuda ćemo. Nastade tajac u celoj varoši. Izgleda kao da je kakav div izašao pred nas i metnuo prst na usta i mi svi zavezasmo. Cvetko kazandžija ostavi rad, pa ode u kafanu i stade da traži s kim bi igrao žandar. Mile mehandžija izvadi pečeno sugare i metnu ga na panj, ali ne sme da udarati nožem, nego zove rukom stalne mušterije i oblizujući prst pokazuje im kako je masno i mlado. Jedan otrča na kraj varoši da kaže Petru Kovaču da ne klepa danas motike. Odmah zatim pojaviše se sva 3 seoska pisara na konjima. Odoše u srez na razne strane. Za njima izađoše praktikanti i odoše u kafanu. Od njih doznasmo da je u kancelariji ostao sam kapetan i da je za danas tamo pristup svakome zabranjen, osim kakvog izvanrednog slučaja. Cela varoš zaustavi dah. Izgleda kao da se ljudi boje i da trepću, da time ne poremete opštu tišinu. Vidiš ponekog kako se provlači ulicom, vukući papuče niz kamenje, ne smejući koračati da ne bi papuče lupale. Žene gotovo da presvisnu. Samo pretrčavaju po mekoj travi iz dvorišta u dvorište. Proćaskaju nekoliko njih zajedno, pa, ne mogući zasititi ljubopistvo, izađu na vratnice i gledaju ima li koga da prođe da im što god kaže. Mi ljudi iskupili se kod tapura pa razgovaramo i čekamo kapetana na ladnu. Tu se dovijamo od svake ruke ko može biti pisac onog dopisa, ali ništa ne mogo smo zaključiti. U jedno vreme bismo gotovi da okrivimo učitelja, ali pop i mitar ustadoše tako energično u njegovu odbranu da mora smo učutati i tražiti u mislima drugoga na koga bismo bacili na temu. More ljudi, jeste li pri sebi, veli pop. Zar ne znate kako Uča peva Heruviku? Taj ne može nako da piše jer mu duša nije zla. Hoćete li mi verovati, kad god iznosim svete darove, a on mi poji Heruviku, meni se čini da sam među anđelima. Pa, kad ga vidiš, brate, nako u društvu, veli mitar, rekao bi da je anđeo. I posle toga on počituje kapetana kogod i mi. I tako učuta smo, pa samo pogledamo naviše otkud će naići kapetan, ali 12 prođe, a njega nema. Vide smo da neće ni doći. To mu je prvina od kad je došao među nas, da ne dođe pred ručak i večeru na ladnu. Raziđo smo se oboreni glava, žaleći kapetana i zamišljajući kako on sad ne voljiše sa onim poslom koji mu je svakad bio s neruke. Kod kuće nas dočeka drugo zlo, žene. Ne možeš im dati dževapa, ni odgovoriti im na svako pitanje. Te zašto ovo, te kako ono, pa najzad i to, zašto danas kapetanica nije uzimala boraniju od baštovana kad ona redovno svake srede kuva boraniju. Dede, sad odgovorite. Sigurno je dobila nako od koga, jer je možda... Nije, znamo mi, prekidaju nas naše verne santipe, pa zatim puste čitavu grmljavinu prekora i jadanja. A mi grešni, ne odlikujući se Sokratovim strpljenjem, ručamo navrat na nos pa beži u mehanu. Za nama se sipa čitav grad psovke, te se time unekoliko i opšti mir remeti, ali na kraju krajeva dosadi se i ženama, te se opet prostre tajac po našim ulicama. Presede smo celo popodne, čekajući i ništa ne radeći. Jedva predveče, kad se više ništa nije moglo ni čitati ni pisati, pojavi se ozgodni iz čaršiju gospodin kapetan. Zakucaše nam srca jače i mi besmo gotovi da mu potrčimo u susret, ma ne znadosmo šta bismo mu rekli kad stanemo pred njega. I tako ostasmo pred kafanom i tu ga sačekasmo. Kako sede i zapali cigaru, mi odmah otpočesmo razgovor, ali inako poizdalje, kao što je već kod nas običaj. Počesmo u današnjoj vrućini, pa izređasmo sve njene dobre i rđave strane, ma ovih prvih beše više, te donesmo rešenje da je vrućina korisna, ali u sebi niko ne željaše da se ona i sutra ponovi. Posle neko poče govor o kiši, pa se, pošto o tome progovorismo, saglasismo da bi dobro bilo kada bi
noćas Bog dao dobar pljusak. Zatim se učutasmo i kašljucno smo svi po nekoliko puta, pa da se ne bi i dalje čutalo, Čiča Đorđe kaže: ja. Drugi odmah to prihvati pa doda: a ja. Tako mi obično radimo kada merkamo s koje ćemo strane da podiđemo. Kapetan već to zna, a vidimo da je on rad da se počne razgovor, pa mu čisto nepovoljno što ne ume niko od nas da nađe početak, odakle bismo mogli polako preći na glavnu stvar. I tu se Mitar prvi doseti. On poče neki opšti govor o pisarima, pa posle pređe na naše sreske i pomenu kako su morali danas da se znoje. Posle se već napomenu kako je gospodin Burmaz morao raditi sam u kancelariji, kako nije mogao izići u podne i tu već izađo smo na čistinu i pređo smo na glavnu stvar. Vala sam ga nagaravio, nako pa će da upamti Burmaza, poče kapetan posle nekoliko uvoda i objašnjenja. Posvetila ti se samo ako si ga dobro poučio, veli Mitar. Biće ko prcanja, ne beri brige. Pogati, kako si mu kazao, pita ga Čiča Đorđe. More, zar ti ja sve pamtim. Čitaćemo kad izađe, pa ćeš čuti. Samo sam, nako, kako ću reći, sve ukratko. Nema ti tu onoga vrdanja, kao kod njega, no sve kratko, a seče. Na njegovih 10 ja jednu, al valjanu. I tu kapetan pogadi levi brk i povuče iz strešnjevaka, a mi čisto ne dišemo. U osredskoj vlasti, kažem ja, poznati su oni, kako no beše, a ja, oni svetski izrodi, što nemaju druga posla, no piskaraju po novinama, te misle da okaljaju besporočno ime jednoga dugogodišnjeg činovnika. Ne znam šta mu rekoh posle, ali mu tu kazah: za zlato se rđa ne prijanje. Ta ti valja, to si mu istinu kazao, veli Mitar. Ja, posle već kažem, što nepoznati dopisnik veli to i to, odgovara mu da je to laž i kleveta. I zato ću ga tužiti sudu. Zar istina, istrča neko s pitanjem. Da vidim, tek nek si on uplaši. Valjano, pa šta mu još kaza? I tu Mitar krupno opsova. More, kazao sam mu mnogo. Kazao sam mu ko će to sve da upamti. Kažem ti, nako, sve kratko i oštro. Kad će izaći u novinama? Poče kapetan da se misli. Danas sam predao, sutra polazi, preko sutra stiže, izaći u subotu ili nedelju. Tako mu veli zakon. Kao da nam svima uđoše mravi pod košulju, te ne možemo da se stanimo na jednom mestu nestrpljenja. Da nam je da prespavamo sve te dane, pa kad se probudimo da nam odmah padnu novine na ruke. Tako se u velikom uzbuđenju raziđo smo kućama, a sutradan, rano izjutra, besmo svi pred kafanom, te vide smo kad prođoše poštanska dvokolica i odnesoše predmet naše žudnje očekivanja. Nastupiše dani teškog čekanja. Umolili smo našeg telegrafista da udesi sa svojim drugovima u Beogradu, da mu oni jave žicom čim iziđu novine sa ispravkom. Kaže nam on da će mu biti javljeno nasigurno. I iako nam izgledahu dani dugački, opet nekako brzo prođe to vreme, te kad osvanu subota, a mi svi sedimo na zbornom mestu i čekamo kad će telegraf da se otvori. Pre 8 časova pođo smo k poštanskom zdanju, ali sreto smo usput kapetana i od njega saznasmo da nije toga dana izašlo u novinu. Kao da nas poli hladnom vodom. Ali kud se sve čekalo, sačekat ćemo i do sutra. Osvanu nedelja. U 9 časova dotrča momak iz telegrafa s jednom ceduljicom i dade je kapetanu, koji seđaše s nama pred kafanom. Dok kapetan razgleda hartiju, mi mu ne dišući posmatramo lice i odmah opazismo kako mu lice zasija, a usne se razvukoše u zadovoljan osmeh. Aha, izišlo, reče on. Šta, izišlo? Ded, pročitajte nam, pročitajte, vičemo mi. Pa javljaju iz Beograda samo da je izišlo. Ma pročitajte sve, šta vele? Kapetan pruži učitelju onu ceduljicu, a učitelj pročita. Iz Beograda mi sada javiše ovo. Kapetanovo pismo izišlo jutros. Šta je to kod vas? Svi se krste i čude.
Tako, sinovi nek se čude imaju i čemu, veli kapetan i pogleda nas tako pobedonosno kao da je dobio kolajnu. Što li ona iz Beograda, veli, kapetanovo pismo, ne kaže ispravka, reče neko iz gomile. To je sve jedno, veli kapetan, pa malko počut. Aha, znam, ja sam uz ispravku poslao zvanično pismo, pa valjda su i njega štampali. Ako nek ima što više, samo jesi li pismo nakitio onako, veli Mitar. Da bog me, zvanično, veli kapetan i udara glasom na posljednju reč, tako da ona objašnjava celu sadržinu pisma. I toga dana i sutradan, u ponedeljnik, htedosmo da se porazboljevamo od nestrpljenja. Ko će živ dočekati veče kad pošta stiže? Posle ručka dođosmo svi kod Tapura, dođe i gospodin kapetan i tu se već rešismo da ne mrnemo nikud dok pošta ne dođe. Sedimo mi tako, pijemo i razgovaramo se, dok tek odjednom dojuriše pred kafanu jedna kola i iz njih izađe neki Jovo, veresijaš iz Beograda. Kako siđe s kola, Jovo priđe k nama i zdravi se sa svima, jer gotov svi Mađa smo s njim po malko računa. Čim se pozdravi s kapetanom, on će tek reći: "Ama šta je ono s vama, gospodine, za Boga? Ko vas ono onako obruka?" "Šta, čito si," veli Mitar. "Jesam, brate, pa ne mogu da se načudim. Ono se nikom do sad nije desilo." "Kako nikom, bolan? Pa čime ti se danas pune novine nego na kom grdnju? A čekaj još malo, doveče će stići novine, pa da vidiš i kapetanovu ispravku." "Pa o tome ja, brate, i govorim," reče i ovo i maši se džepa, te otud izvuče jedne novine, razvih i podnese kapetanu govoreći: "Juče na stanici kupih broj, pa u putu uzeh da čitam i zaprepastih se. Jeste li vi ovo poslali?" Kapetan pogleda naslov, 2 reda ispod njega i svoj potpis, pa mu se lice razvredi i uzviknu: Jes, to je." Mi da poludimo od iznenađenja. "Došle novine, evo ispravke," povika nekoliko glasova. Svet jurnu gomilom i sve se zgruva oko jednog stola. Za trenutak naređa smo se i upresmo očima na kapetana, gledajući kako namešta naočare i previja novine na onu stranu gde se vidi krupnim slovima odštampa njegov potpis. Naže se nad novine svetla i vesela lica i najedared, kao da neki nevidljiv duh dođe te ga premaza, promeni se i postade kao mrtvac. Zadrhta mu punačka glatko obrijana brada, usne mu postadoše crno-zelene, ruke mu se zatresoše, novine mu ispadoše iz ruku. "Šta je ovo?" uzviknuo on i nekako zaprepašćeno i plašivo pogleda na nas. A mi svi besmo kao hladna, okamenjena, nepomična stena na kojoj je izvajan vrhunac čovečije plašnje, strahote, užas. Jedva dođosmo k sebi. Učitelj dohvati novine, pa dok preturi nekoliko reda, obori ih, pa i on uzviknu kao i kapetan: "Šta je ovo?" "Ta čitaj ako Boga jedinog znaš," povika narod, jer već besmo gotovi da skačemo na sto i da se do mraka otimamo novine. Kapetan još onako strahovito prenosi poglede s jednog lica na drugo, a učitelj položi novine po stolu tako da i mi mogasmo vidjeti sve ono što će on čitati, pa poče svojim tankim i jasnim glasom: "Gospodine uredniče, šaljem vam priloženu zvaničnu ispravku na dopis koji je protiv potpisanog, a u vašem listu broj 121 izašao. Izvolećete isto štampati u vašem listu onako kako to naređuje." Ispod toga stoji potpis kapetanov, datum i zvanična numera, pa onda na sredini krupan naslov: "Šta ja imam da radim?" Ispod ovoga običnim slovima piše dalje: "Izvestiti gospodina ministra da V, ovo je ime pređašnjeg kapetana, buškara po narodu i buni ga, nenadležno i bespravno piskara i advocira i tako dalje. Kazati Petku Baštovanu da mi spremi krastavaca i paprika za letnju turšiju. Poručiti Stanovici u B da donese čabricu kajmak zbog ono i td. Razgovoriti se s kmetovima za glasačke spiskove. Dogovoriti se sa ovdašnjim predsjednikom za Saruka i tako dalje. Naći čoveka da povadi zazubice ždrebcu. Spremiti onom buntovniku A što treba i tako dalje.
i učite nam izređaj još čitav tefter ovakvih beležaka. Ali to je sve ništa prema onome što su posle toga napisali u novinama. Načinili su naše kapetana crnjim od đavola. More, šta ti mu nisu kazali. A baš tedo smo svi da prsnemo u smej kad ona je u novinama priča kako je došla ova hartija u kapetanovu pismu. Gospodin Burmaz beše se nešto zamislio, pa kad se pomenu ova njegova hartija, on se trže kao da se nečemu doseti, pa zavuče ruku u džep i izvadi otud puno hartije. Razgleda ih sve pažljivo i žurno, pa kad ne nađe što je tražio, on skoči i brzo ode Sredskoj kući. Za njim odmah ode i popa, koji se posle kratkog vremena vrati i kaza nam da se gospodin kapetan pomeo kada je slao pismo u novine. Mesto napisane gotove ispravke, on savio i poslao neku svoju hartiju u kojoj je beležio ponešto da ne zaboravi, a ispravku nađe sad u stolu. Posle mjesec dana promeni se ministar i gospodin Burmaz opet ode u penziju. Kad se praštao s nama, plakao i ljubio se sa svima, kao da je predviđao da se više nećemo vidjeti. Tako je i bilo.